ti kažem da sad mislim da iako si pohvalio Maju, da ti u stvari dobro došla da se približiš Jovani. Vas dvoje stvarno šta? Meni ste super par. I naravno radite što hoćete, mene baš briga. Lako s tim reality par, reality beba, reality venčanje. Čekaj, stani. Ja kažem da ste lep par. Da, dobro. Samir moj, samo kanali tamo. Samo me kanali Samir. Čekaj, nije... Odmah ćemo, evo za tri dana ćemo sve, vidi. Da. Ajde da ga čujemo. Kaže, polako sa reality par, ono mu sedi u krilu. Dobro, Ivana, jel ti se sviđa? Slatka Jovana mora samo da su normali, to ja svaki dan kažem. Šta znači, pali? Ma, te priče, to, ta ludila, te zejne, to znači... Dobro, to je simpatično napravljeno. Pa, meni to nije kada simpatično. Radi, ti napravi vidi, put, vidi. Pričali smo lepo. Treba, jel se plašiš da ne praradi čiribu čiriba? Tako je, ne plašim se ja toga, nego treba mi stižu pitanja da li sam zavračan ovde, ja sad, zato što mi sedi u krilo. Ti reći da zavračara sam. Pa ja... Neće! Da. Ako ste dobro i budete zajedno, evo neće ja ti stižu pitanja. Dobro, čekaj! Znam, prihvata ona, vidi, dobila je ona spisak. Kakav prihvata spisak? Ona. Spisak normi koje treba da ispuni normalnih, znači da se ponaša normalno. Kakvi su tvoji zahtevi? Sačekaj, Marko, koji su tvoji zahtevi? Ljudi! Pa prvo da poštuje ljude koje bi trebalo ovde da poštuje. Znači, lupam sada, ako je Ša blizak sa mnom, neću da čujem uvrede. Ako je Janjoš situaciji, kako je situacija, neću da čujem napadanje na njega tim glupostima, razumeš? To je meni ispod časti su mi te stvari. Znači, ako će da bude sa mnom u nekoj priči, jednostavno treba da ispoštuje to. I ona prihvata te stvari. Zameraš se, Maju. Naravno da prihvata. Rekla mi je, sve prihvata, zato što je se sviđa, pričali smo o seksu, a ti nemoj da me sabotiraš kad uću dugo. Ne vidim kako je. Njih dvoje su stvarno lepo funkcionišu. Top su. Da, nemoj da banalizujete. Top su, pričali smo, svačemu vrh. Vrh su. Da, ovde za tri dana kad se desi, to je... To gori. Za funkcionisanje. Ja se nisam zaljubio još 7 godina. Mogu da ti kažem ti kako si ušao, svašta su prognozirali s polja. Te da ćeš da budeš sa on, te da ćeš da osvojiš ovu, te onu. I čeka se nekako, jer si ti mlad, slobodan momak, poželjan ovde. Ali mogu da ti kažem da mi se sviđa tvoj izbor, pošto je Jovana i svako... Dođi, Jovana, da, ne znam zašto. Potrvenila. Evo me. Gde ćeš preko puta? Jel bi prihvatio... Ne, jel bi prihvatio Tršić ovakvog zeta? Pa rano još da pričam tako nešto, ali za sad mu ništa ne fali. Ništa mu ne fali. Bio sam ti ja, Ivana, već u Tršiću, ništa me ne pita. Jesu! Da, posetio sam Tršić pre par godina. I kako je bilo? Ludilo. Ludilo? Ludilo, samo je tam bio jedan restoran, sad ih ima više. Evo Peđa Medenica, nije? Ovaj... Majo, kakav su ti oni par? Njih dvoje! Top. Idi poljubit ću. Pa ne, priča onda, ja nisam normalna i to, ali... Da ja nisam ovakva, ne bih mu se dopala, to je činjenica. Pa nije ni on otrgnuto od normalnosti. A i on ima svoje, da, daleko je. Pali su mnogi na tebe, neće jedan uraš. Vidjet ćemo polako, rano još da se priča. Da ne svrljamo. Nije rano ništa ovde možemo samo zaštiti. Kažem ja, reality veza, reality venčanje, reality beba za 9 dana. Mi ovde sad komentarišemo dan od sutra, vi ste se već smuvali. Ivana, ja moram da dam blagoslov što se ovoga tiče. I ako treba, ja ću da se žrtvujem, da napravimo zamenu, ako hoće Siki da se rotira sa mnom. Omašim su ovaj izolaciju. Da, ako postoji mogućnost, naravno da se rotiramo. Ne, nego neka ovo dođe ti i kući da uživaju, ti samo lezi tamo u zid, gledaj. A kako sam? Ne. Malo bi bilo bez veze, mogu ja da ustupim moje mesto tamo? Ne, može, znaš kako sam pravila, Majo. Da, nema veze. Mislim, znaš, ja ti zbog tebe kažem. Ali pazi, ja ih poštem, znaš, nisam ispala ono, znaš, kao je bez veze. Sam poštujem, nema šta što se toga tiče. Ja bi bio u sendviču. Čekaj. Nemoj, molim te, ne, ja to tako ne dozvoljavam. Dobro, šalimo se malo, Majo, ajde, sve možda se našli s Majo. Može, ali stvarno, ovo mene, ja, meni su oni top, ovako, on je lep momak, ona je preslatka i veruj mi, ja sam tu da podržim. Evo, majke mi moja. Znači ti daješ i blagoslove i skidaš mađije, sve? Sve. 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 Maja, leči to kontradiktorna lik. Slušaj ovo, čekaj prvu nedelju da preživimo pa ćemo da pričamo. Mi ovde kažem ti, mi ovde komentarišemo dan unapred. Vi ste se već smuvali. Da. Šalim se malo. Da ne bude da se ljamo. Meni ste top.
Hvala ti. Svar. Da ne bude da sviljamo iz odnosa u odnosu. Mora, vidio. Ali ja ću odcrknem dok mi Munjo ne kaže s kojim se poznatim ličnostima dopisivo. Ja sam rekao, ja očekujem sledeći lesor da bude da... E, dobro. Ajde da čujemo malo komentare za ovaj... Par koji će sutra da se smuva. Izvoli, Aleksa. Tu me vrede, kamar. Ja u posljednje vreme provodim malo više vremena sa Urošem. Dobar je momak, nije mu baš lako ovde i ova izolacija malo je počeo da razmišlja o svemu i mislim da mu je postalo malo dosadno, da mu ne odgovaraju svađe, tako da mislim da je spreman da uđe i da uplovi u jednu emotivnu vezu, a da je Jovana idealna što se tiče toga i mislim da bi baš skladni bili kao par. Jel bi je malo vratio on u normalu? Ne, malo, mislim mnogo, mislim istero da on ima... Istero đavole! Mislim da bi on istero te... Utero Boga! Da. Bože, me oprosti. On je takav momak da ima te neke stavove i on ne bi dozvoljavao da se ona ponaša na taj udarilo način. Te nešto posred pčela. Hoćeš opet bubu. Na mesto najviše od svega. Dobro, na mestu je, da. Kaže ćeo mi. Teško vrlo ovaj... gospođi... Jovani, da posle takvih milionera i takvih faca upadne na neku priču koja... Sa Boga ne dođe! Ja nisam faca, čekaj, ja nisam faca. Ja znam da gospodin Barata Balžam... Lepko lutka Uroš, samo ti... Ja znam da gospodin Barata Balžam uvoz ogromno količine džubra, da sto ogromno pare. A to je šta jako bitno. Ali on mora prvo njoj dobijati sa čime se bavi. Ona ništa ne kapira šta on radi. Znači, kad objasni Finoš, sa čime se bavi... Ja znam, bokser, dečko. Ona ne zna. Uroše, ti treniraš boks, ja sam gledala tvoje i ove... To je amate, ja pričam ovde. Imao sam i tako pričam, imao sam sve. Deluć koja je navika na lagodan život. Ali vidi... On je ozbiljno... Evo ti bebici komentar. Ali je prednost, on je... Demant, što ne treniram boks, jer mislim da mi niko nije slomio nos. Tako da ja čekam neko ovde mi slomi nos, pa da budem validan boks. To na boksu! To na boksu lomite noseve. Ovde samo operisani nosevi prirodni, lomljeni jo. Druže, tebe ribo bije, bre, ti bre normalan, bro, čemu ti pričaš? Ali ja nisam bokser. A druže, ti nisi muškarac, pre svega, ti ja kažem. Ima, bilo je tu svega, ima. Ideš za 4 minuta. Pola 6. Pospali. Možda imamo neki smešni, sad ćemo čujemo. Možda. Ajde ljudi! Ajde ljudi da gledate smešni klipove. Ajde namestite se. Ljudi! Alo, Mićo! Gledamo smešne klipove. One neke ruske jesu, ove... Šta je to bilo smešno? E, ljudi, bili ste mnogo dobri, ali nema smešnih klipova, niste bili smešni. Ćao! Koja... Pokušala...